Ceo proces počinje tako što se u ovom periodu godine, otprilike, znači krajem maja, početkom juna, obilaze tereni širom Srbije da se nađe pogodno mesto za seču šavara. Jer šavar se seče krajem, može u prvoj polovini jula može da se krene, zavisi od godine kakva je godina, pa negdje do polovine septembra se seče šavar. To je barska biljka. Potrebno je vlažno tlo da bi ona mogla da raste. Kada ima dovoljno vlage, može da izraste i preko 3 metara visine. I takva biljka se traži. Takva biljka je najbolja. Međutim, mogu da se koristi niže biljke do 2 metra. Obično rastu te gde je bara, barsko zemljište prisušilo. I onda ne može da dobije tu svoj, taj svoj pun kapacitet za rast. Kada se nađe, takva bara, naravno mora da se vidi ko je vlasnik zemljišta, uglavnom je to vodna zajednica Srbije i naravno poseti se mesna zajednica gde se nalazi to područje da se traži dozvola za čišćenje. Tako se obezbede uslovi za seču, na neki način. Ševar se nalazi najviše u Vojvodini, nama je to daleko, ali seče se i tamo, oko Uzdina, Čente, Plandište, pa onda bliže nama je Smederevo, pa šta ja znam sad, Oreovica i tako dalje. Ima tu poteze, ima nešto kod Paraćina mesta, ima dole ka Nišu. I svako područje ima svoju, kako da vam kažem, biljka ima svoje karakteristike za svako područje. Jer rogoz ili ševar ima raznih sorta. I sad ovde među nama se to klasifikuje tako što ima mekuš, polumekuš, tvrdunac, mišorepast, dugostablast, kratkostablast, ševar, mislim sve to može da se koristi za izradu asure i u asurđijskom zanatu inače, jer se od rogoza ševara izrađuju i zimbili, nije samo asure. Ali samo diktira za koju dimenziju može koje da se koristi, šta je bolje za zimbil, šta je bolje za asuru, dužinu asure, širinu asure i tako dalje. E, kada se nađe bara, onda se lepo naoštri srpovi, kad dođe sredina jula, i ručno se seče. I dalje? Isto. Isto kao nekad. Ručno se seče srpovima, tako što se bukvalno biljka po biljka, znači jedinica biljke seče posebno svaka i na isto mesto ako nije u vodi, pošto se često seče i u vodi pa se iznosi to na suvo, prostire se tako kao na platno, ne znam kako da kažem, snop po snopa se tako naređa da se suši tu na licu mesta na suncu. Trebalo bi da se suši nekih možda 3-4 dana koje je jako sunce, do nedelju dana koje je promenljivo vreme. Ako pokisne, mora da se preokrene, da se ne bi obuđalo, da ne bi pocrnelo ili da se uspravi na kraju krajeva da može voda da klizi iz njega. Jako teški uslovi, zavise od vremena. Kad je sušno vreme, brzo se to osuši, mora da se preokrene to platno, to je, znači to kad je tako naređeno, posečeno, to je, naziva se platno. I ta platna moraju da se preokrenu, znači bar jedan put pre nego što se povežu u snopove. U snopove se vezuje kada se biljka dovoljno dobro osuši da ne može da dođe do buđanja, do truleži. I može neko vreme da stoji, da se uspravi, da stoji u kope, to je više takvih snopova povezanih, pa jedno na drugo, i onda se to uspravi, tako i stoji, može da stoji do kraja septembra, da dobro sazri, da bi se posle toga diglo ili na tavan, ili da gde god ima suvo mesto, da može preko zime da stoji, da ne kisne. Dalja obrada je taj snop, jedan, se unese u radionicu, prekrati se vrh snopa, znači taj krajnji vrh se odbaci pošto je on više trošan i više suv, nije za upotrebu.
prekrati se na tačnu meru koje širine asure treba da bude. Recimo, ako je asura 2 metra, onda treba bude 2,30 cm minimum dužina tog jednog stabla. I svako stablo mora da se razlista, da se izljuska, da se odvoji, pošto je to više lisna biljka, ima 6, 7, 8 listova. Kada se to sve izljuska, odbaci ono što nije za upotrebu, sam stablo, znači onaj donji deo što je bio do zemlje, je neophodno da se, ukoliko nije vrsta mekuš ili polumekuš, ako je tvrdunac, mora da se potopi u vodu, da se nakvasi, da opusti, kako ne bi pucalo prilikom izrade. Što samim tim pokazuje da sam proizvod asura dobro podnosi vlagu, kratkotrajnu vlagu, jer i pri samoj obradi, pri samoj izradi, mora da se kvasi i da se suši i nema nikakve posledice po sam proizvod. I naravno, onda sledi tkanje, prvo mora da se osnove, za potku se koriste razni materijali, najčešće se sada koristi PP vezivo, industrijske proizvodnje, ranije se koristila osnova koja se takođe pravila od šavara. Postoji, mogu kasnije da vam pokažem kako izgleda taj, nije uređaj, nego ne znam nija kako da kažem, alat kojim se pravila ta osnova. To danas niko ne radi, jer je slabo i kida se i nije to, ali generalno najviše, u 99% slučaja se koristi PP vezivo. Alternativa tome je kudeljin kanap. To je, onda bi proizvod bio 100% prirodan kad bi se koristio kudeljin kanap, ali i on hoće da puca prilikom zatezanja razboja, pa nije baš zgodan za izradu. Zbog toga se koristi PP vezivo kao jako izdržljiv materijal. Kada se to osnove, širinu asure, prvo moram da kažem, određuje brdo. Ili hoćete da vam opišem kako izgleda razboj? Rečima. Ajde, posle možete da snimite. Pa posle možete da snimite. Razboj se sastoji iz dve stupice i dva vratila. To su drvene grede. Vratila su horizontalno postavljena, stupice su vertikalno postavljene, izgleda kao četvorougao kada se sastavi. Od drugih delova ima zaglavice i to je to. Šta je to zaglavica? Zaglavica je da služi da se zategne razboj, kada se osnove, da se zategne razboj. Jer on mora da bude opušten dok se to sve poveže, vi ne možete rukom da zategnete osnovu dovoljno čvrsto i onda za glavicama zategnete vratilo. Da se osnova dovoljno čvrsto zategne da može da se radi. I suprotno ne bi mogla da se odradi asura. I još ima, nije deo razvoja, ali sredstvo je brdo. To je jedna letva koja ima rupice kroz koje se provlači osnova. I to je sve. Znači, od delova razboja ništa više nema. Ono što je još potrebno za sredstvo, kao sredstvo za rad, za izradu je srp, za porezivanje i može noža, može isto i srpom da se seče, kada se završi asura, da se odseče kanap, da se poveže i eventualno kada se osniva, kako da kažem, snuje, mi to tako, snuje, da se seče kanap, ništa drugo. Znači, nož, srp i to je to. I to je tako vekovima. Ja mislim, ja ne znam koliko dugo je star zanat, ali sigurno je preko 100 godina star. I ništa se nije promenilo. I što je još bitnije, ja po mom nekom skromnom mišljenju, taj zanat nikad neće da se promeni, niti da bude osavremenjen, niti da postoji mogućnost da se asura u ovakvom obliku, znači da bude identično ovakva, odradi bilo kako drugačije nego na ovaj način. Znači, ne postoji prostor za modernizaciju ovog zanata. Nikakav prostor. Nije potrebna električna energija, nije potrebno ništa savremeno. Može da se radi i sad kad bi stala sva moguća tehnologija, dostupno svega, moglo bi da se radi pređa bez
pređe, to je osnova da se pravi od rogoza i moglo bi da se radi jasno.